Ne, a ti bi si isto uši mogao staviti, imaš velike. Ti imaš ogromne uši. Da, da, ali neću ih izbaciti. A ja, lako njemu kad jako ima najmanje. Ove minijaturne uši, on može što hoće s kama gleda. Mi ne vidimo se od kape. Gdje ti stavi, sam da vidim kak izgleda. A još jedna, još stavi. Kako je? Iznad toga, ovako. Ti mogu paći. Ostaće mi ovak cijeli život. Hoćeš uvest u božićnu specijalu. Hoću ako me ne diraš. Božićnu specijalu. Hoću ako me ne diraš. U božićnu, da. Samo reci daj, koliko košta onaj dobar osjećaj. Dobro došli natrag u podcast Tri Soma. Ja sam Aco. Ja sam Džani. Ja sam Vigi. I danas imamo božićni specijal. Radit ćemo kolače, isto ćemo pričati o svakakvim temama povezane sa Božićem, sa ovim blagdanskim vremenima, tako da... Da. Naslov epizode Tri Soma, tako da dobrodošli u naš božićni specijal. Alane, što ti danas radiš, recimo? Ja radim... Prestani mahati nožem. Ja radim zdraviju verziju nekih kao božićnih kolača. Šta to znači? Pa znači da je zdravija verzija. Koji vrlo je kolača? Biće kao neke kuglice sa badenima, datuljama, smokvama, fino. Malo tu čokoladice. Znači loše, ali uglavnom, bit će fino i vjerujem da će biti bolje od vaših. Ja radim nezdravi tiramisu, eto što ja radim. Biće čokolade, biće kakao, biće šećera puno unutra, neko će dobiti dijabetes i tajni sastojak su napolitanke. Crne, apsolutno, jer imaju najviše čokolade u sebi. Šta ti radiš, Vigi? Ja ću raditi raspucance, bolje od Igorovih, naravno. Da. Pozdrav neće za Igora. Neće biti tako suhi i mrvavi. Neće biti toliko jadni. Ovoga, da, i jedan sastojak koji će moje raspucance učiniti boljima je tonka. Tako da, to ćemo... Kad dođe trenutak. Šta je tonka? A tonka je jedan fora začin za slatko, za deserte. Znači, to ti je ono, teško je opisati okus, ali ti je to kao između nekog orašastog ploda, badema, vanilije, tako nešto. Da, ne znam ja okus. Nešto. Nisam nikad probao. Teško ga je opisati, ali nisi nikad probao tom. Nisam. Dobro, neka trauma među Anjom pobuđuje očito ovoga, ali ja ne znam o čemu on priča, ali da. Uglavnom, mislim da će biti jako fino ovo sve. Da, i kao što vidite, malo smo se uredili prikladno Božiću. Čak smo i lampice neke stavili tu, tako da i vi se osjećate kao da je Božić. Da. Jer vjerojatno je Božić danas. Sutra, danas. Ovo si kad izađe epizoda, da. Ovo si kad će Džani u internet dopustiti da izađe epizoda. Tako da mislim da možemo krenuti. Prestani, složen. Ajde, krenimo. Ajmo. Molim vas. Hoćemo se isto, a nećemo. Šta? Kao natjecat ko će prvi napraviti. Zašto? Nećemo pa nemamo iste kolače. Pa zato sam i rekao. Pa realno, znači on će biti prvi jer se njegov ne treba ni hladiti, ni peć, ništa. Ima tri sastojka i čim. Kad sam malo bolje razmislio. Čim zamuti to gotovo je. Da. Nemo mi ti to mutiti jer ćeš dobiti mučenje. Jel su vama mame vaše branile da jedete kolače prije Božića ili ne? Mene nikad nije branila mama da jedem kolače, ne. A koliko vrsta imate onak za Božić općenito kao? Pa sad, ima svega. Ima svega. Sad kako godine idu, zapravo bude sve manje i manje toga. Ali tipa ono, ne znam, prije 5-6 godina bilo je nemoguće bez da ono bude, ne znam, 7 vrsta kolača za Božić. Ono. Sad bude u 3-4. I ono, neka torta i tak. E, pa da, tak je i kod nas isto. Jel misliš da je to zato jer se kao smanjio tebi apetit za tim kolačima i cijeloj obitelji, ili je to zato jer se mami više ne da? Ne, mislim da je to zbog posla koje radimo. Jer mi krenemo sa Božićem već ono u 11. mjesecu i jednostavno ono, ispucaš se skroz. Nemaš više toliko ni možda želje i energije za sve to sad raditi, za sebe kao. Moja mama još uvijek nije posustala s kolačima i svaki Božić redovit radi 6-7 vrsta, što je, ne pojede se na kraju, pa nema baš smisla nekog. Ali da, ona želi, želi obilje, da bude što više i svega što je jako lijepo od nje. Ali ja sam vas pitao to pitanje, zato što uvijek nam brani prije Božića da jedemo kolače, zato što se boji da ćemo ih sve pojesti za Božić.
A na kraju se opet baca. Ali tako je, tak je slično i kod mene bilo, mada ja sam već ono nakon nekog vremena iz respekta znao da ne smijem naš uzimat. Iz respekta. Pa da, ono, dok ne dođe Božić ne smiješ uzimat. To je neko pravilo. Da, ne znam, ja nisam tako neka pravila. Mislim, realno, znači, ja mislim da se kod nas se zapravo više kolača pojelo prije Božića samog nego što se poslije jelo. Jer ono kao kad se napravio nisi mogao čekat sad da to bude gotovo. A koji vam je kao najdraži kolač? Božićni ili generalno? Pa može i Božićni i generalno. Božićni... Pa ja čak mislim da mi je Božićni tiramisu kojeg trenutno radim. A on nije toliko Božićni. Pa meni je. Ne radim ga nikad. Niste imali puno. Ti si bio zadovoljno s malo. Skroman je bio. Šteta što nije ostao skroman. Dobro, tiramisu je jako pora kolač. Mislim, ja nisam... A jednostavan je, ono, može se napraviti kao u čašicama, može se u cijeloj tepsi napraviti, tako da, ono... Da. Meni je zapravo kao najdraži božićni kolač ostao kao medenjak. Ali onaj okrugli, onako, sa čokoladom posao. Da, znam šta misliš. To mi je baš ono... Meni su kuklincu medenjaci bili jako fini. Dobro. A sad su mi prestali biti, jednostavno ne mogu ih jesti uopće. Ja ih nikad nisam volio. Da, ne mogu ih jesti. Isuse, kao znači. Ono, bilo koji drugi kolač ili medenjak, bilo koji drugi kolač. Ozbiljno? Da. Toliko loše da, kao. Da, ali užao sam ih prije, ne znam što mi se desilo. Doslovno ukus se mijenja onako kao godinama. Pa dobro, okej, ukus se mijenja, da. E, jel imate tako nešto što ste kao mrzili, ko onak manji ili djeca ili nešto, i da ste onda počeli toliko kao to jest, da ti onak ne objašnjamo kao kako si počeo to toliko voliti. Ja imam. Ja imam fun fact o meni. Ja ti do svoje 16. godine nisam nikakvu salatu jeo. Nikakvu salatu i sad doslovno sve jedem. Zašto nisam nikakvu salatu jeo? Ne znam. Zato jer sam više volio jesti ove druge stvari koje su mi bile fini. Ali jednostavno, znači meni mama onak rekla, aj, ako pojedeš jedan komad rajčice, kupit ću ti slavu. Koliko si bio... Da, ništa nisam jeo. A jedno pitanje, jesi bio bucko kod dijete? Jesam. E, da je bio bucko, ba, bio je on trokrilni ormar A vidi me sad. Da, i to što se tiče nekih konkretnih stvari, tipa ja bi ti rekao da je ovo 100 grama otprilike, ja? Je. E, imam ti ja vagu. Odokativno. Ne treba. Odokativno. Ne želim. Ne. Odokativno. Okay. Ja mislim da je to... Koliko ti je vrećica? 250. Ja bih rekao da je ovo jest. Pa, dobro. Po vrećici možeš vidjeti. Da. Vrlo malo. Da, uglavnom što se tiče konkretnih stvari, tipa jetrica. Ali nije bilo. Okay. Sorry, ja sam. Što se tiče konkretnih stvari, dobro. Jetrica nisam uopće mogao jest. I onda sam se jednom natjerao, ali doslovno sam se natjerao i prvi put je bilo onak kao lila. Dobro. I onda nakon toga svaki put sve bolje i bolje i sad ih obožavam. Ajde, Džani, ti? Meni je suprotno. Ja sam prije jetrice obožavao i sad ih ne mogu vidjeti. Ne mogu ih vidjeti na oči. Doslovno ono, čim ih vidim, loše mi je. Povraćam mi se od njih. Na oči. Da. A jeste ja imali... Čekaj, ja imam s jetricama isto zanimljivu stvar. Znači, ne volim ih, ne mogu ih uopće jest. Ali tak mi dobro izgledaju i tak mi dobro mirišu i tak mislim da kad bi mogao preći preko te teksture njih, da bi onak mogao to jesti. Teksture? Ne znam, mrvaste su mi jako. Dinam je... Ali tipa, ja ih jedem, znači mogu ili na saft ili ovak na grilu sam. Saft? Da, kaj nika... Ha? Ko tripice? Šta je, Džani? Kako da ovo, daj mi samo... Aha, mikser ti treba. Zamijeni, da. Pa to je KitchenAid mikser. Black side. Čekaj. Ovako gore. Sa mokove. A čekaj, moram... Ovo više ne treba. Šta radiš? Sipaj u tu zdjelu, bok te. Ovo da sipaj. Se sipa tu. Pa zašto ne mogu... Samo to, sipaj. To nije za posudu. Što ne mogu to? Daniele! Što ne mogu to? Viš, zato za neke ljude nisu fine stvari. Da, ajde to zamiješaj, sad neću daći ti ovo. Daj mi ovo. A šta ti, jel imaš ti neki primjer kao da si, da ja prije sam, nisi volio, a sad voliš? Imam primjer kod Džani, znači, mislim imam ja puno primjera šta nisam volio što sad volim, ali možda nekako značajnije je bio paradajz juha. Znači to sam ko mali ubijao, znači uživo sam u tome, svaki dan sam to htio jest. I onda sam se očito u nekom trenutku toga prejeo
I sad je ne mogu smisliti. Ne mogu, znači ja sad ne mogu ništa što ima, znači ono tjestanina na crveno. Ako je previše na crveno, isto ne mogu to jesti ono uopće. Znači sav taj kao obrađeni, a sirovi paradajz rajčicu mogu ko jabuku jesti i dalje. Tako da ne znam, ono čudno dosta. Nisam volio ni lazanje, sad ih jedem. Kak nisi lazanje volio? Znači nisam volio lazanje, znači nisam ih mogao smisliti. Zašto? Ne znam, znači smetalo mi je nešto. Dakle, nisam ih mogao uopće organski uopće podnijeti. Obožavam Juhu od Paradajza. Znam, da, to kad sam bilo u Novom Sadu si tamo uzeo. Da, ali jednom, znači toliko volim, da je bilo onako, ostalo je tipa za tri tanjura, ali puna tri tanjura. I ja sam bio kao, ma da, poješću ja to. Jednak nakon dva tanjura više nisam mogao, a bilo mi je žao jer mi je toliko fino bacat kao tu Juhu od Paradajza, sam pojio i treći i povraćao kasnije. Ja nisam htio da se baci koliko ju volim. Čekaj, nakon toga si nastavio voliti to? Da. Meni uvijek nakon bolonjeza bude slabo, jer nemam mjere sa tim i onda previše pojedem i onda me uvijek boli trbuh i da. Ja moram ići ovo otopiti. Kako ću ja? Za koliko je ovo gotovo? Ne, ja sam na redu. Ti ne pečeš ništa. Ja sam na redu. A to je sve... Tvoj se ne peče. Rek, ne znam šta radi, sve mu moram reći. Ne, ja sam mislio da se to onda još u pečnici nakon. Ali ne, sad si upravo odao svima da nemaš pojma šta radi. A dogovore. Dobro, znam ja šta radim. Samo sam provjeravao da li oni su na istom levelu kao ja. Ali da, definitivno će... Šta ti pričaš tu u make-upu, šta si sad rekao? To je izlagao sad isti ono čuda ono. I vi možete slobodno na početku epizode u komentare pisat čije misli da će biti najbolje jelo, odnosno desert. No, di ti je vaga nekako? Ja sam broj 1, Gian je broj 2 i Vigor je broj 3. Znači, zakaj jednostavno ne idemo kao 1, 2, 3? Zato jer će ja i onako biti broj 1. Upališ si, sad stavi si prvo posljednje na to i opet stisni ovaj mjerač. Tako da glasite u komentarima 1, 2 ili 3. Ko će ići na Eurosong. Šta ti pričaš? A lik melje, gdje to stije. Ne, ajmo, nek slobodno pišu komentare sad prije, to si dobro rekao. Čiće polaš biti najbolji. Da vidimo, ja znam čiji neće, definitivno. Znači između mene i Vigija vam je više manje da odlučite. Viš da ono ne zna ni šta radi. Evo, lajka je čak mene odabrala upravo sad. Eto, ali dobro. Ja mislim da će Vigija. Bar nekoga imaš na svojoj strani da, u životu. Da. Šta si probao dati? Ne voliš dati? Smoku. Ne volim nijedno ni drugo baš. A znaš kje će mi trebati? Trebat će mi isto neka posla, ili ću ja to sve moći. Jel ima neka veća posla? Ima, ali ako ne. Brzo se vraćam nazad. Sad kad je Aco otišao, vrlo jednostavno, njegov kolač će biti za kurac. A on ne zna ni šta radi. Znači što najgore, on ne zna ni šta radi. Jer nije imao pojma šta bi radio i mi smo mu pomogli. Između mog i Vigi, evo je tak da. Slušaj, bili smo na adventu. Dobro. I bio ti je neki čovjek, kad smo bili u redu. Sada ti reći njegov nadimak, samo malo. Što se zapisao nadimak. Da ga spomenem. Prinki. Prinki. Tako je, to moj nadimak. Rekao je da Alen i ja izgledamo grčki. I da smo grčki? Grčki, da. I da smo jako zgodni. Dobro. A da mu ti izgledaš nekako rimski, kao da mu nisi baš najzgodniji. A mi smo kao grčki bogovi, to je rekao, tako da. Dobro, kad si se probudio... Ne, stvarno je tako bilo. A otkud je čovjek? Pa ne znam, iz Šibenika. Šibenika, lažeš sad kompasne čovjek. Kako je izmislio prvo stvar komu padre, pa on je Šibenik. A da, šta ćemo to krenuo pričati? Ma, ispričao sam ja njemu u adventu isto već, onom čovjeku kojeg smo sreli. Čovjek koji... Prinki. Matej. Stavi. Matej. Matija, nadinka, prinki. Ide u Englesku, Matija. Ma nisam mu to pričao, nego sam pričao kako je rekao da smo mi ko grčki bogovi, da je on ružan ko Rimljani, to sam rekao. Da. Ružan ko Rimljani. Rekao nam je doslovno onak, vas dvojica ste prolazni, ovo je Vigi boje da nije pred kamerom. Da. Prije dvije godine ga nisi mogao čuti. Da. Šta radiš, ništa da ovo izvodiš gluposti? Ništa. Pokušavam isprepatirat kolač. Ali nije tako. Pusam, češ li ti reći?
Znaš što je meni zanimljivo? To što, skužio sam da ono, kad sretnemo ljudi ili tako nešto, da Alen nikad nije onak prepristojan. I da ne voli kad su ljudi jako pristani prema njemu. Tipa ono, ne zna reagirati na to. Ne to neka ono. A to isto, ne zna reagirati, ali ne volim ljudi koji su previše ljubazni. Da. Znači ja onak doslovno ne volim, ja ne želim nekome reći dobro jutro i dobar dan. Znači to mi je, ne znam zašto. Šta vi radite? A ne biš ne znam. Kako mi je poletilo, daj smanji ovu. Čekaj da se vratim, ali jasno. Uglavnom, lik ne voli ono kad se ljudi pristani prema njemu i najče mi je ono kad... Čekaj da dođe, nemoj iza leđa pričati. Pa, i reću i kad dođe, ali najče mi je kad tipa... Kako mu dao? Vruće jebo. Najče mi je... Kako mu dao? Ali kak je trčao u pol čurkinu, lagaća će po neki vilenjak. A ja sam čuo to, meni je tamo od vrata, nije bilo jasno uopće što se događa. E, jesi mi našao posao? Da biti izlupan. Pa... Evo je. Da bude pije rastije od ovog, sigurno. Ono, ne. Če dosta pisa. Neka dublja mi treba. Lik naporan. Nikad napornije. Uglavnom, meni je presmiješno to što kad sam negdje i Alenu kažeš dobro jutro, on nikad ti ne odgovori. Znaš kak ja, kad se ja probudim ujutro i meni mama kaže dobro jutro, ja sam onak, bok, ili nešto, ili... I onda sam ja zaključio da Alena kad ideš budit treba doći kao, diš se džubre jedno, dobro jutro, pička ti materina, ne možeš drugačije uopće. Ne, ali jednostavno ne volim kad je neko previše ljubazan, ne volim... Jer dosta često je to neka fake ljubaznost i ne volim kad je ono sve mici pici. Ne voliš fake ljude? Da. Ti si ko Jaden Smith. I... Ne daj Bože reći mu dobar tek kad jede. Ne, ništa. Je smrtna prilika. Ja ću ti reći dobar tek jedno ak je ono... Dobri tek. Ak je... ne znam. Ne volim jednostavno... Dobro, ne voliš ljubaznost, ne voliš ljubazne ljude. Da, reći ću ti ono, dobro večer ako trebam baš reći, a kao ako smo negdje sad u nekom restoranu, ovo, ono, onda ću reći. Ali ovak s ljudima s kojima se znam ili nešto tak, ću reći ili bok ili ovo, ono, ili ništa neću reći. Fakat mi je to... Naporno. Prada, nije briga za dobre ljude uopće. Ne daj Boži slaviti Božić, sve tam Božić, ma daj koji Božić, daj se prestani. A doslovno, da tak izgleda. Da, da. Tak izgleda. Kad smo kod Božića, koji vam je najdraži božićni film? Da vas čujem. Film? Da. Pa ja iskreno nisam bio nešto tak posebno od božićnih filmova. I dalje mi je Sam u kući broj 1. Ali ne prvi nastavak. Koji je vama najdraži sam? Ne. Meni je najdraži Sam u kući treći nastavak. Kad su 4 lopova. Kad nema Kevina. Mislim, da, kad ga nema. Znači, Sam u kući 3. To mi je najdraži Sam u kući. Najkvalitetniji. A je taj? Mislim, ja ne pamtim... Čekaj, to onaj mali koji glumi Vragolastog Denisa kasnije? Mislim ja da, sa onom papigom. Sa papigom. A s kosicom onom. Da. Znači, ko je to onda Sam u kući? Treći dio. Ali... Kad su 4 lopova, kad su 4 lopova. Okej, je li ona ženska isto tamo? Da. Okej, znamo. Znači, to su mi najbolje zamke. I najbolji lopovi i sve. Ja sad uopće ne mogu sjetiti. Meni je najbolji onaj u New Yorku kad mi baca cigle na glavu. To je drugi. To je drugi mi je najbolji, definitivno. Ali uvjerljivo najbolji. Da, meni isto. Kad vi kitite bor? Na badnjak ili kitite prije? Ja sam uvijek kitio prije. Nismo nikad patili na to da to mora biti badnjak. Da pače, kitili smo ono po tijan i po dva prije. Dobro. I ono, kao sam, ono što je bilo kao bitno je da kitimo nekad na večer, ono, znaš, kad smo da svi zajedno doma, da. I uvijek smo to radili svi skupa, znači nije nikad bilo ono kao da dođe neko doma i da je bor već okićen i ono, držimo onda bor
Jesu, se održimo ga do kraja prvog mjeseca praktički. Uopće. Nakon srpskog Božića onda ga... Ne, još jel? Duže, ne. Ha, i duže. Kažem, do kraja prvog mjeseca. Zato jer je lijepo osjećaj. Ja volim to. Jel da. A kakve ukrase na boru voliš? Kako voliš da je boro kičen? Znači jer ima ono baš vrsta borova koja ja ne mogu vidjeti. Ja volim da kao prvo da je bor onako gust. Popunjen, ne mogu vidjeti, rijetke kad su oni rijetki bore, kad vidiš iza, da. Stari moj daj kupi bor kak treba. Bolje daj manje, ne? Ili radi kak treba, ili nema raditi uopće. Da, uglavnom da se vratim na borove, kad je sad Alen završio s ovime, i kičenje borova. Jel, tebi treba ovaco, ili? Ne. Ja volim da su borovi onak skladno okičeni. Dobro. Da nisu prešareni. Ono, tipa da odabereš akšićna boja, onako da odaberi dvije, tri boje maksimalno i to je to. Ili ako ideš na srebrno, nek bude srebrno, ako ideš na zlatno, nek bude zlatno. Znaš ono, to hoću reći. Ne volim ono vidjeti najšareniji bor ikad. Nije to. A jel uzimate kao baš pravi bor ili umjetni ili kako? Mi sad imamo tu umjetni i uzet ću isto u novom stanu umjetni bor. Jer kao prvo jednostavnije, čak... Isplativije, ali isto hoću reći, mislim da u jednu ruku, iako će ljudi reći da nije, možda je čak i ekološki. Obem tim. Opet, a od ispod sam skupio. Možda je čak i ekološki, kao naš. Neće svake godine pustiš bor. Ne znam izvuk će ovo izvuk. Ja ti kažem, nije to za sve. Pa, ne znam, ja imam mikser buraz i to je to. Imam miks. Imam miks. To dovoljno pijenasto tebi. A zapravo što nam briga njima. Pa njemu je. Znamo čiji će... Misliš da treba biti više? Ja ne znam, to je tvoj da sam. A jel misliš da treba biti više? A gle, ako misliš da treba biti pjenastije... Daj da vidimo, ajde. Čekaj. Ja mislim... Ne znam, ajde. Ovo ti nije uopće pjenasto sad. Mislim, ima zraka unutra, ali sad... Ajde, stavit ćemo još. Stavit ti to još malo da se izlupa na jakom. Neka bude kako će bude. Kad mi ne uspije, Rigi mi je sabotio. Da. Ko te ne zna. Ko te ne zna, taj bi te... Imaću izlik. Hoćete, da su malo pijanije ove piškote. A? Kako, gle, Žani, ti radiš svoj desi. Ne, pa... Ace, tu ti je vanilija. Dobro. Čuješ? Vidim, ajde vas malo. Može, to je smalo. Pa mogu si još. Stavio sam puno. Već sam pola ruma nema. Jesi ti gotov s tim, Alene, više, ja moram... Sad malo, koš kompaktnije je to. A, stavio si na najjače, a? Pa da, da ti se izlupa to najva. Može. Kako je ovo dobro, a? Je. Tužno pogodno. Može ga se ova tonka, jesu lijepo osjeća. Se možeš ne nasmijat, a? Pa smijaj, pa što fora je dobro, šta? Nije fora uopće, znači šta pričaš? E, moja smjesa ide sad na hlađenje, tako da sam ja gotov. Super. Ako smo ono nešto koči prije ovo ono... Šta? Smjesu sam napravio prije. Ne, pa ne znam, tako. Ja trebam čekati da se ohladi, šta da ja radim? Žmanjci šećera. Salmonela. Nema šta bit loši. Salmonela, nema šta bit loši. Da. Adjana. Ja ću naravno iz cijene. Acu, ti nisi rekao za bor. A to nisam me kad je rekao sam. Čovjek radi, čovjek radi. Ja volim... Rekao sam za bor, ali me nisi slušao, jesi ti nešto radi. Razumiješ, a sad ja nešto radim. Koje boje volite da je bor? Da pregledavaju. Pa inače zeleni bor uzijem. Ne, mislim, ukrašeni bor, koje boje kuglica voliš da prevladavaju na boru. Neki vole ono full bijelo da bude, neki vole da bude crveno. Mi ti neki... svake godine drugačije. Dobro, tipa, znači kupujete nove ukrase? Ne, imamo plave, crvene i bijele, ja mislim, i onda kombiniramo. Zapravo prošle godine smo išli da onak neka ova domaća varijanta sa... onak anđelima i tak nešto. Joj, to tak ne vole. A da, nije ni meni baš nešto predrago. Da, ja volim tipa kombinacije kad su srebrno-zelena i zlatno-crvena. Ovo tebi treba, jel? To tebi sad iscijedim da ovo radiš, da ti pomogu. Ja mrzim ono kad neko ima ukrašen bor, onako plavo, crveno.
Da, da. Sve ovo što sam ja sad rekao. Pa da, pa plavo, crveno, pa malo, ne znam, zelena jedna kuglica i to, to mi je nikako. E. Daj da ti pulpo isto, da nema što. Ali ostalo mi je dosta cool. Još sad malo kad ove naranđe dodamo i to je to, to je. E da, jel vi kažete naranđe ili naranče? Naranče. No, ja isto naranče. Če. Da. Sad si rekao naranđe. Pa naranče. Okej, okej. Okay, okay. A znaš, on kad se zabunio, ja kažem joj namjerno. Da, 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 da. A kad ja? Mi se ne zamoni, tebi pobjegne tvoj pravi. Tvoj pravi. Pravi jezik. Roma badema, ne treba mi Roma badema kad... Ne treba ti Roma kad imam dovoljno badema. Ajde, nije mi baš nešto Roma badema. A šta najčešće kupujete ljudima za Božić? Ili šta biste vi htjeli dobiti za Božić? Šta ste prije htjeli dobiti? Pa iskreno, meni sad ovo kak sam stariji, to, to mi je postalo baš... Tlaka. To totalno i tlaka i nebitno. Da. Jer onak, znači, prije dok sam bio manji, naravno htio sam igračke i tak neke stvari. Htio sam kuhinju ili nismo? Htio sam igračke i onda se sjećam jedne godine kad mi moji nisu kupili igračku nego neki ruksak ili nešto, bio sam totalno razočaran. Znači ti si bio to dijete, ono. Bio sam baš ono najgore dijete. Kao, da, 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 da. Pa joj, pa treba ti ruksak. Da, da, treba mi super. Kako hejte, ne? Ali, ali da, znači sad zadnjih godina mi je to ono baš... kad najbolje najzadovoljniji sam kad dobijem čarape ili tako. Da, čarape, gaće. A ono što... I... Ono što inače kao sam sebi ne bi pa da. Kupio pa sad dobiješ pedelke. Okay. Čarape, gaće i posteljine. Sad ne možeš možda sve, ali... Pa neću sve, da. Znači, meni je bilo isto ko klinci, onako vrlo jedan sam kupovat stvari, jer ono što god je bilo vezano uz nogomet. Da, lofta, dres, sve peto, ono kao to je to. Jedan Božić se sjećam, znači, tako sam jako htio jedne kopačke. Znači, sjećam se Adipure, crvene, kožne, kaka je nosio takve. Htio sam ih ko nikad ništa u životu. I onda se probudim na Božić i vidim tu kutiju kad sam otvarao poklone. Ej, znači moja sreća i ekstaza. Kako se negdje plako od sreće. Da, znači bio sam ono, znaš ono, izvan sebe doslovno. Mm. To mi je onak, baš neko onak jako lijepo sjećanje. Ali nisam bio uopće zahtjevan, recimo nisam bio ovako ko Alan. A ne, nisam ni ja bio zahtjevan. Da nisam dobio jadan nešto. Damir, jadan tipo, Damir, ja, ja mogu si mi dati šta god, ja bi bio zadovoljan da. I dalje, znaš ono. A ja sam recimo... Ono, dok sam bio još i osnovna škola, sam krenuo svojima kao poklanjat za Božić. Pa ja isto. Da, da. I to mi je baš ono, oko toga sam se joj šta ću kupovati. Da, sam... uvijek mi je to bilo ono, kao to sam pazio, da. Bilo je bitno. Šta kupite, kao, šta kupite uglavnom starcima za Božić? Ja kao gledate da je svake godine nešto drugačije, neki... Iskreno, ja više za rođendan gledam da je svake godine nešto drugačije, a za Božić mi je više ona kao default. Aha. Nešto uobičajeno. Mami svijeća, tipa neka da. Mirisna, tati, ne znam, čokolada i ne znam, čarape. Da, znam, svačam logiku. Ja uvijek pokušam da je nešto kao individualno. Evo recimo, baš sam mami kupio prošle Božić ovo cjedilo za limun. Znam da ona to htjela, znam to jako fora. A tati sam ove godine uzeo, sad mogu reći već jer vjerojatno će video biti na Božić kad će da će vidjeti. Kao neku polubiografiju, ali se jako puno slika ovog Bowie-evog fotografa koji je išao nice. S njim na prvoj turneji. Jednak, limited collection, neka kolekcija. Collection. Sa ono, fotkama koje do sad kao nisu bile objavljivane. Šta. To je jako cool. Mislim da ćemo se jako svijeti, cover je jako lijep, on to vole. Pa sigurno. On ima Clash i svašta nešto. Tako da ono, mami sam isto uzeo neku knjigu. E, ali ima on koje ploče od Bowie? Ploča, ima. Ako nema... Imao je jako puno ploča prije, ali su to njegovi starci sve... Prodali. Bacili kad se s onim bratom. To sam ti htio reći, ako nema kuže, evo ti ideje za iduću godinu da mu neku ploču nabaviš. One nisu preskupe, a opet ono dostupne su ako naručiš dosta rano. Tako da to bi ti moglo biti. Pa mogu bi baš ono to provati jednu godinu. Da. Tako i sad idemo na završni korak. E, moji su se isto valjda ohladili već. Opa! Skoro si bio u prljav. Prljav, hoćeš reći, bio prljav. Kad smo kod prljavih božićnih poklona, Alen i ja smo kupili Vigiju nešto. A šta bi opet nešto? I jedni drugima. Pa, hoćemo otići pa to sad, Alene. Ja vama nisam ništa. Nema veze, nema veze. Mi od tebe ne tražimo da ti nama kupiš. Načekujete. Da, mi smo očekivali sve jedno. Šta, Jace, kako je? Dobre.
Malo previše ali... narančasto. Nije. Opa. Stavio i još, znači nije dovoljno narančasto. Ne, fino je jako i sad ćemo još na kraju u kokosu to sve i moram biti iskren. Ja sam vama nešto pripremio. Ali kad on kaže moram biti iskren, kao da mi lažemo, to mi je najjače ikad, ono, u svakoj epizodi moram biti iskren. Ja sam vama pripremio nešto, ali i mislio sam da će to biti gotovo za ovu božićnu epizodu, ali nažalost nije moja krivica, nije još gotovo do kraja. Znači, međutim, smislio sam neke druge sporene poklone. Zamjenske. Pa ću vam ovo dat kad ćemo snimati novogodišnju. Aha, dobro. I dobro. Siguran sam da ćete biti oduševljeni. Dobro. A sad ću vam dat nešto drugo. In the meantime. Sad ću vam nešto drugo, idem samo po taj poklon. Ti idiš samo po taj poklon. Ovak, znači nisam spakirao, ali mislim ovo će više biti... Džani će sa sline početi. Džani će se više oduševiti s tim poklonom, a Vigi ti će se više oduševiti s ovim drugim poklonom koji ću vam na novogodišnje dati. Dobro. Ali sam ti sve nadonio čisto da. Kako to će podmariti? Ajde, zatvori oči. Zatvori oči, drži cijelo vrijeme zatvorene. Samo nema ništa što bi nas ukinulo. Samo drži zatvorene oči. Dobro, držim. Vigi, prvo ću tebi dati, ne trebaš držati zatvorene oči jer neće ti se toliko svidjeti. Zapravo poklon uopće nije za mene. Znači ovo je za tebe. Za tebe onaj drugi. Ovo je za tebe. A ovo je fora, ajmo ono priznat. A dobro, ovo tu je za Džanija. Otvori oči! Mogu otvoriti oči. Ajme, ovo je fakat lijepo. Zastavite. Ovo je lijepo. Ne znam gdje će staviti, ali lijepo. Pa iznad kreveta, normalno. Da. To je Origigi, by the way. Origigi? Ne, bez zajebanci. To si ti nabavio, to ti imaš doma negdje, a? Pa mi je dao sa svog zida i kaže... Neka, cijerim ja to. Kako si Anderlecht nabavio? Ha, lijepo. Šta je tebi dao? Imam vezu. Anderlecht ovu. Nice. Imaš veze u Anderlecht ovu. Ajde. A nemoj to staviti. Nemoj to na pečnicu staviti. Da dobije. Evo tu loša obisi, gledaj. Uši, sad ja ispadam tu loša. Pa kad ti jesi. Jesi. Šans. Aha. Igor je najbolji dečko u životu. Moraću ovo kroz silu nekoga. Tako. Inesi ruke još opet. Šta se gurate vas dvojica? Šta si ljubomora? Kaj te briga? Ljubomora? Gdje si isto gura? Da. Dobro, divi je veliko sira. Ajde, prije nego što ovo... Zavijesa treba biti glatka. Prije nego što krenemo ovo miješati, ajde. Daj poklone. Dobro. Ovako. Budući da znamo što je najpotrebnije svakog bojišća i svake godine. Da. Galileo. Doveli smo Galileo gaća, inače najbolje gaće za muškarce. Ajmo malo o tome. I by the way, ovo nije stvarno sponzorski, ali nadamo se da će biti... Jel imate Galileo gaće na sebi možda? Ne. Ja to vario, ja sam isto uzeo prije. Uglavnom, ovo nije sponzorski, ali Galileo gaće za muškarce su najbolje gaće koje možete... A ko ti je to otkrio? Alen. Ali... Šta Ali? Nema Ali, to je to. Jedan fun fact isto. Vigi nam nije vjerovao. Ja sam prvo Džaniju rekao, Džani je probao i odlične smo bile i onda smo Vigio za rođendan. Očne smo bile. I onda smo Vigio za rođendan kupili i onda isto bio oduševljen. Je, tako da... Ja nisam bio tim Galileo, ali razumijem ste sad jes. Ali nije to. O Bože, ima još. Nego, Alene, za tebe imam još i ovo. Otvori pa ćeš vidjeti šta je. A Zoo City? Šta je to? Da, Zoo City. Za nača nešto. Je, ovo je za Alenovog psa kojeg često spominje. I budući da često odbiješ da ne možeš ići van jer nači ima proljev, ovo je protiv proljeva da možeš izlaziti s nama, ovo moraš naći umiješati u hranu ili u cugu. Imaš 10 pakiranja, tako da svaki put kad ima proljev... Vidi, piše čak protiv proljeva. Da, doslovno. Mada imam ja hranu. A Vigi, kad smo se vozili, vidio sam da ti pali te kućine za staklo, pa sad ti kupio te kućine za staklo. Koji su vam ovak najdraži crtići? Šta ste gledali? Ja imam jedan elitan koji sam zapravo i gledao sad nedavno. Već sam pomalo i zaboravio na njega, a onda kad sam vidio, sam se sjetio koliko mi je bio drag prije. Ali uglavnom, nadam se da ste čuli za njega. Zove se Artur u zemlji mini moja. Nikad ću. Ozbiljno. Ne, u čem se radi? A moraš ga pogledati.
jednostavno ne da mi se pričat o čem se radi, jer je dosta kompliciran. Ali ima duboku radnju. Ali je baš elitan meni. A inače ovak isto volim aute, to mi je baš top crtač. U, aute su genijalni, da. Džani? baš i ne znam puno crtičara, stvarno nisam puno gledao, pa ću reći Shrek i Ben 10, recimo. To su mi, Ben 10 mi je baš elitni crtač, to mi je jedan od ono. A dobro, ali ne bi ja to... Jaco rekao, revolucija. A ne bi ja to stavio kao crtić. Mislim, okej, okay, je crtić, ali naš u epizodama je išao ono više kao neki, ono, 2, 3, 4 nastavka. A to ono kad ujutro gledaš prije škole. E pa da, kuš, ne bi to baš naveo, ali dobro, ajde, okej. Okay. Neki onak baš Shrek, a? Dobro. Shrek, jer više manje jedini koji sam pogledao u svim nastavcima, ostalo... A tipa, koji nastavak ti je najbolji? Ne znam. Išao meni je najbolji onaj kad idu onaj tamo daleko. Što nije to prvi? Nije. Kako to prvi može biti? Prvi je kad idu kod onog Farqua, da. Da, istina. To je ono kad princezu spašava iz dvorca. Da. A ovo kad idu tamo daleko, mislim da je drugi. Kad roditelji od Fione saznaju da... Aha, kad se pretvori u žabu. Da. Je u žabu. Je. U žabu. Džani, pa ti to moraš da. A ne znam. Ne pamtim ja to tako dobro baš. Zato je jedan crtič kojeg pamtim uz Ben 10-a uopće. Pamćen je ko zlatna ribica. A Yu-Gi-Oh? Yu-Gi-Oh je sick crtič. Obožavao sam Yu-Gi-Oh. Yu-Gi-Oh ili Pokemoni? Ne, Yu-Gi-Oh, definitivno Yu-Gi-Oh. Znači mora su ono tri levela ispod. Dobro, sad ne. Jesu, meni jesu. Ne, ali uvijek Yu-Gi-Oh, da. Jeste skupljali karte? Yu-Gi-Oh. Da, ja ti imam još uvijek doma cijelu punu kutiju. Hoš se kokat. Pa nije se s tim kokalo. Nije se s tim kokalo, da, ali ima onaj špil, možemo odigrati jednom. Da, ja isto imam. Mislim, imam onu postavu, znaš ono što staviš na... Da, šta više, jesi ona na ruku što staviš? E, to sam tamo nisam pitao, ja sam imao, Dobro, ja sam isto to imao, Ja za ruku ne, imao sam samo špil, imao sam onaj, baš postavu cijelu za igru. Cool, to je fora. Da. Mogli mi na turniru. Mogli mi tu stvarno odigrati jednom. E da svrat crtić, koji niste vi spomenuli, baš mi je drago da niste, jer ja imam dobar odgovor sad. To ti misliš? Ah, sad ćemo vidjeti, ali ne. Legenda o medvjedu. A da, čuo jesam, ali nisam ga pogledao. Nisi gledao Legendu? Nisam ni ja gledao kanabu. Ne lažite se. Ne, nismo gledali, nismo gledali. Ako možeš to ne gledati. Nisam gledao. Nismo gledali, stvarno. Mi se mene zajebate. Ali ja znam o čemu se radi i koje crtić, ali ga nisam gledao. Ja nisam čak ni 100% siguran da znam o čemu se radi. Ne, bez rezanja. Sad se ja sjetio još jednog crtića. Kako se zove onaj pas, ako znate na kog mislim? Kao Clifford, Scooby-Doo. The Red Dog. Ne. Aljaški je... Malamut. Da. Ili je Husky. Sretno rekao, ne prepoznao. Ili je Husky, samo se ne mogu sjetiti, ali je... Svi će se sjetiti tog crtića, ali ja evo ne mogu sad. Ali ti se probao sjetiti. Da. Daj neku radnju, ono, nešto mi daj. Malo samo. Da, ne znam ni radnju previše, samo znam da je bio dobar. Kak izgleda pas? Samo znam da je bio dobar, izgleda kao husky. Aljaško. Izgleda kao da je na hladnome. Da. Onako u, kod da su na sjevernom polu, nešto i onda... Jel vuku neke saone i to? Da. Znam kako je crtić misliš, ne mogu se sad sjetiti. Ti si Frozen. Joj, da, znam na što misliš. Ne mogu se sjetiti. Rupa u glavi, doslovno. Archie, nešto tako, šta je, znam. Max. Max! Rex! Daj, ovo, najčešće pseća imena. Ej, Inspektor Rex je bio super, kao serija, jeste gledali to? A jesam, ali nisam tako religiozno gledao. A Kobra 11. Kobra 11. Vratiš se iz škole. Da. Odmah. Kobra 11, bam, Cream Team 2. Bam. Krv nije voda. Bam, večera za 5. Krv nije voda, nisam nikad tak redovno gledao. Jao. Nisam samo best of. Nema mi to radit. Kobra 11 i Zauvijek susjedi. Krv nije voda. Zauvijek susjedi je ona serija koju si gledao ničeg drugog u tom trenutku da, nije bila na TV. Prekljeta. Gotovo prekljeta. Pauza nakon ručka. Ne da ti se spavati, onda upališ TV i budu Zauvijek susjedi. Da. E, bravo, to se dobro spomenuo. Jesu vas morali tjerat kao kad ste bili klinci da spavate? Tjerat na spavanje? Ili ste sami htjeli ići? Znaš ono popodnevno spavanje kao kad su djeca čangrizava i sve živo? Mene su u vrtiću tjerali jer ja nikad nisam htio spavati u vrtiću. Ali jesu te natjerali, jesi onda
onda išao spavati. Pa mora sam. Pa mora. E, ja sam... Nije bilo odabira tu. Mi isto kao nismo imali odabira, ali ja sam ti bježao i skrivao se ono ispod kreveta u kućice. Znaš, onda imaš one kućice dječje koje se možeš nagurati, onda teta je prevelika, ne može ući u nju. Da, pa je. I ovoga... Ovo je incident s liftom. I mi su se skrivali unutra, ja sam bio predsjednik te ekipe kao koja se skrivala i neki su nekad znali odustati kao ne, ja ću danas spavat, ali većina se sakrit moramo. A ti onak kao, da, znao sam i vani se nekad sakrit, jedno s tete zabrinute bile, nisam znali gdje smo, šta smo. Uglavnom, ne, da. Znaš šta, ja se nisam sakrivo, ali ja sam recimo imao problem sa... Ne. Ja sam imao problem s tim jelom tamo u vrtiću. Jer nekad su bile stvari koje ne valim. Je. Ja imam traumu iz djetinjstva tamo u vrtiću kad sam bio. Znači, bilo je neko varivo i s tim smo imali onaj kruh sa sjemenkama koji ja nisam mogao podnijeti. I ja pojedem to varivo i kao sad bi se ja ustao i otišao kao idem spavati. Ne daju mi. Kao ne daju mi, ne možeš dok ne pojedeš i taj kruh. I ona kao, ne mogu, nije mi dobro to kruha, znaš ono... Ja bi taj kruh pojao. Ispovraćat ću se. Ja i one dobro. Meni, ne, tjeraju me i dalje. Ja ti pojedem taj kruh, ostao sam zadnji, znaš ono sramota, svi već otišli spavat, drugi me gledaju, smiju mi se jer mogu spavat, ja ne mogu spavat. I ja ti pojedem taj kruh, onak na silu ga strpam usta i po cijelom stolu im se tam ispovraća. I baš mi je drago bilo što sam se ispovraćao. Dobile si što su htjeli. Pa doslovno, znači ono... Ima, djete ima sedam, ne koliko smo imali, 5 godina i ti ga tjeraš da tam kruh jede na silu. I to još kruh. Kruh koji deblja, laga. Pa da, da su bila neke, evo Alenove, čija sjemenke, rekao bi, okej, okay, ajde. Možda si bio mršavo djete, što? Pa bio sam mršavo djete. Da ste htjeli u deblje. Ja nisam nikad bio... E, dečke, hoću staviti sad frižider, ali hoćete probati ovako. Ne bi probati. Ajde, ja tvoje opće neću probati. A baš si ih lijepo pravilno napravio sve ono... Da. Fino si ti to zarolao, nekako jaje, nekako patlidžan. Da, moralo se tvrdno. Ajde, ajde, odnesti tu frižider. Neću sad, onda neću moći ocijeniti totalno. A probaj sad. Pusti me na miru. Ja bi sad pojao se. Pa ti si rekao da kad hrana dođe pre tebe da je to gotovo. Uf. Ne, malo previše nečega. Previše nečega. Ne, ali to je zato što ja ne volim. Koliko? Šljive. Nisu ne volim. Šljive. Nemaš šljive. Badim, šta je? Smokve. Pa dobro, šljive i badim baš da ima sličan okus. ne volim to. Što? Previše mi je. Datulje, ne osjeti se, ne osjeti se toliko jako. Ne znam, nečeg mi je previše. Ajde, vidjet ćemo mi je tako. Ali zato što ja to ne volim, nije da je tu previše stavljeno. Ti si kao oni što dođu na večeru za 5 i onda tek kasnije kad oni rade večeru zadnji kažu da su zapravo vegani. Da. I da su zato sve drugo dali jedan. Da. Jer ja ne jedem meso. Mm. E, Alen, jesi ti prihvatio one poze za večeru za 5? Ja sam zadovoljen, ovo sam frižider. Ne, super, ali nemoj me krivo shvatiti, nego ja ne volim to. Ima tamo frižider, stavi. A prvo je naći mjesto, jebi ga, ne znam će biti. Biće za to tvoje maleno. Kako je izignorirao moje pitanje? Biće za to tvoje maleno, je? To nije prvi put ću ovdje. Biće mjesto za to tvoje. Sad smo hrabri kad ga nema. Da. Da, kad se vrati isto koji put. Inače nas tuče. Šta li može? Da, uzme nož i onda prijeti. Počni trzat sad kad ga ne mahne. Kad neš da mahne. Da. Evo me nazad. Ja sam prvi završio, kao što sam i rekao. Pa kad se tvoje ne peče? Nemojte lagat. Moja radna jedinica je najčišća. Pa kad si gotov, čistiš ju upravo pred našim očima. Ovo treba izvajati možda. Ne još. Pitam samo, ne znam. Radi se i porketa, ali to nije za vas. A nego ko će ti to pojesti? Što te briga? Ti neć. Parketa. A daj mi moći ove, slobodno, ajde pomozi mi. Šta da moći? A moći samo unutra. E, kako vam je hrana na adventu? Pa ovo što sam jeo je bilo stvarno okej, fino. Ali zato što sam znao gdje treba ići. Na koje štandove. A ti si išao na koje štandove? Fritole kod Melkiora smo jeli. Dobro. Za one koje hoće slatko. Jeli smo... Koji želo znate više. Da. Jeli smo porkete. Kako se zove štand, jesi sjećaš? Ne znam, mislim da je od ružmarina. E, od ružmarina, da. Porkete i neki svinjski, šta? Veseli pajcek. Veseli pajcek, bravo. I veseli pajcek smo jeli, to je bilo jako fino. I kobasice kod ovog instituta za kobasice Matija Janković. Tamo odi, to je jako dobro. Da bih malo samo jače. E, ovo je super. I šta smo još? Aha, i one Kronat, ako si čuo za to. Iz
Bugileba. Iz Bugileba. Da, da. Smijel, da. Jako, jako ti fino. Ti ono sa pistacijama si jeo na slano? Ne, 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 ja slano. Ja sam sa junetinom. A šta ste, a ti su junetan, a ti džani? Ja sam zimski kronac se zove, u neka kobasa unutra, ne znam. Ali generalno, da, znači... A cijene... baš sam razmišljao kasnije. Realno, više ti se isplati, ti ću neki ono... Restoran. Malo bolji restoran i da. Tamo ostaviti, ne znam, 40-50 eura. Da. Nego ovo tu realno sve, ono, platiš 7-8 eura i pojedeš u 3 zaloga, da želiš. Mm. Kao što inače, da jedem, kao što inače jedem, pojao bi u 3 zaloga. Isto, čini mi se, što se tiče fritula, da dosta štede sa nadjevom. Da štede sa nadjevom i čini mi se da što se tiče količine da manje stavljaju. Ne znam, takav šta, mi je. Šta, manje fritula stavljaju? A da, dobiješ tipa onak 8 fritula ili 7, tako nešto. Da. Nešto. Baš se nekako onako malo čini. Ja, kad smo već isto kod hrane i Božića, neizostavna hrana, za većinu ljudi je francuska salata. E sad, ne volim. Ja sam možda, kako kaže Gianni, iznimka, očito je i vegi, ali ja francusku salatu, ja ne mogu pomirisati. Mi kad sjenemo za stol, ja svojima kažem daj moj savi na drugu stranu. Kad vidim tu masu majoneze unutra. Majoneza i jaja i grašak, znači dobitna kombinacija za usrace ko... Grlica. Gle, ja... Da ti trbu hide... Ja volim francusku, ali nije da je sad ono, volim toliko da mi je to najdraže jelo za Božić i da ne mogu zamisliti Božić bez toga, ne. Ali razumijem ljude kojima je ono isto jako fina i koji bi, ne znam, proždrli pola lonca francuske, zato jer stvarno je dobra. I ovisi koju ovoga majonezu stavljaš unutra i tak dalje i tak dalje. A ti pa jedeš klasičnu ili kak sad u zadnje vrijeme je dosta popularno da se stavljaju jabuke? Vidio sam da maso ljudi stavlja jabuke. Ja idem klasično, ne volim jabuke u Francusku. Da ja to nisam neki fan. Evo. Ali da, jučer smo isto Gianni i ja komentirali kako zapravo... Uvijek očistiti radnu površinu. Da, kako nemamo mjere u što se tiče hrane. Da želimo da bi se mogli onak zdebljati u 2 tjedna 20 kila. Doslovno. Je, vas dvojice ste baš neumjereni u jeloj piću. Da, možete. Ne, ja znam. Što možete? Ma ne, nisam htio da mi ovaj... Da, vas dvojice baš možete jako puno jesti, žderati. Ja, razmišljali smo, naš ono, koliko bi nam lako pilo debljaci baš da budemo kod debele, ono, po prasci, bez problema. Pa realno ti ovo, kad si prestao igrat da. I prestao vježbat, da. I kad nastavio jest, kad sam bio ozlijeđen, da si to nastavio još tipa 2 mjeseca tim tempom, da. Boga mi imalo bi te, došli ti do 100 kila. Je, slažem se. Ovak se bio na 99. Pa nisam došao do, mislim da je 87, 8, tako nešto je bilo. Nije. Dosta je to. Koliko ste ovako u zadnje vrijeme, ovo kad ste sami reći, razvili? Koja vam je bilo razdoblje kad ste imali najmanje i najviše kila, odnosno koliko je to bilo? Najmanje bih rekao 70. Tako nešto. Ja mislim se, a šta računaš od kad si se razvio? A tipa ono, dok si, evo, presto si rast, recimo. Da, presto znači, si rast. Znači šta je to, 6-7 godina. 6 godina, ajde reći. Pa najmanje sam imao vjerojatno onda tak neki treći, četvrti srednje. Jer sam još uvijek igrao onako aktivno. A koliko si imao kila, ja znaš? Prilika. Znači, ako sam bio negdje, ha vjerojatno oko 73, 74. A bio sam šta, 186, 187, visok. Dobro, ne baš toliko tad, ali da, ajmo reći više manje, ali ono, imao sam kao, ajmo reći po onim nekim skalama, šta je to kao, 10 kila premalo. Mm. Recimo, tad sam imao najmanje, a najviše, ja bih rekao prva godina faksa, jer sam tad prestao igrat tako aktivno nogomet, i tad sam možda imao najviše onak 79, 80. Nisam nikad prešao 80 kila. To je fakat puno. Za tebe. Nisam nikad prešao 80 kila. Nikad nisam više 80 kila. Ja sam pak išao u ekstreme. Znači, ja sam najmanje što sam imao kila je 60. Kak si imao 60? 60 kila. Imao sam u... Kad si naglo spočavio? U trećem srednjem. Možda sam ja pretjerio sa svojim kilama. U trećem srednjem sam imao 60 kila. Čak je najmanje bilo 59, to sjećam. 59, a najviše sam imao kad sam... Baš ono dosta vježbo i kad sam puno jeo.
Počistit ću. Imao si bolje ti. Imao sam 90 kila. Najviše. U razmak od? Tak, 4-5 godina. Si tak puno imao amplitude. Da, da. To je nezdravo bio, ko čudo. Da, ko čudo. Ko čudo nezdravo. Uglak sam ove dva lijepo. Ajmo, Johnny, malo požurije. Jesi to može ovak jest? Da. Ozbiljno? Da, da. Pa imaš isto foru da ljudi onak ne uspiju uopće napraviti kolače, jer pojedu tu smjesu cijelu, kao sirovu. Ozbiljno? Mm. Pogotovo recimo kad ljudi radili kukidovu. Znači kao namjerno. Ne, slučajno mi se dogodi da pojedu ovu tajnu smjesu. Pa Alena i mene. Pa da, ali to i vaše bi bilo namjerno, ne bi mogli slučajno. Pa da. Možda, ajde probaj, molim te, probaj. Ove. Bro. Evo imaš nož, ne imaš nož tu, nije ga nikad vidio. Ne, ja ću svoj rose gold. Rose gold žličicu ću ja uzim svoju. Zašto baš taj? Jer je tu, čekaj, ima keksa. Ajde. Kako si ljepo ona, mislim. Trenutak istine. Da, vidimo. Čekaj, to je unutra šta? Šlag, kava, napolitanke ove. Šlag, kakao, tu kave nema. U tome. Tu kave nema? Da, u tome nema. Nego je mascarpone, šećer u prahu, jaja, vanilo šećer, kakao i napolitanke. Dosta onak prozračna, da. Lagana. Jel'da? To mi se sviđa. Jel'da? Jer je fino istukovo. A ništa. Ovaj tu ostatak, ostatak kreme ćemo donirat ljudima. Pa možemo mi napraviti, daj mi neko posto, stvarno, daj mi neko posto, ja ću napraviti doslovno kolač. Dobro, to ćeš kasnije, nemoj to sad raditi. Pa neću sad, ali samo mi daj. Neću ti onda dat sad. Da to daš malo, ja. Da, baš sam krenuo. Aha, jel da? Jel dobro? Još nisam niš jeo. Kako je? Da sam ti rekao da ću samo na kolačinu biti danas. Baš je dobro. Da. E, i sad? Pa malo ovog, malo ovog. Pa da. Sad mi je jasno. Sad je jasno kako se ljudima dogodi. Jel da? Slučajno, kako bi Džan je rekao. Da. Jebote, kad se ne možeš zaustaviti, ono, bure, zajedno. Ja, meni to recimo sa slatkim, ja mogu slatko da pojesti. Znaš onak, staviš pred mene cijeli ovaj stol slatkoga, to će u nekom trenutku nestati, znači... Znači, ja sam, Džanio sam već pričao, znači neki dan... Došao doma, pojeo, znači uzeli smo cijelog piceka, pojeo sam dva ova pileća prsa sa povrćem. Čekaj, kao? Pileća prsa cijela, no. Da, od jednog pileća. Da. Dobro, okej. Okay. Od jednog pileća. Pa je rekao je dva pileća prsa, pa nisam znao sad. Pa da, pa ima dva prsa kao. A dobro, ali kad kažeš pileća prsa, misliš da je onak, ja, dobro, nema zajedno. Dobro. I onda 20 minuta nakon, bio mi je mami rođendan i uzela tortu neku i doslovno dvije debile šnite torte još po... I kada je najgore od svega, mogao bi još, ali sam rekao, stani, moraš stani. Stani, sjeti se kakav si bio. Znači, ovo je baš sad. A Džari ukrašava i stol. Da, moram Džari i dajmo. A jebi ga, ali hoću da jako lijepo izgleda, taj da. Kasno je za to. Šta gore, čokoladu imaš? Da. Ili napolitanku? Ne, čokoladu. Napolitanke nema više jer je neko pojel. Šta si utrpao sve u to? Eto ga. Dječki, mislim da moj ipak neće biti najbolje. pomjerio se s tim. Ne, realno, nisam ni ja htio ići na neku zdraviju varijantu, nego... A da, to je više ovako on brand za tebe, da. Da više pokažemo različite mogućnosti, jel? Da. Bilo bi glupo da sad svi radimo neke kolače, svako je pokrio neku temu, jel? Da, je, kako izgleda. Bravo, tako da, ne fino ih ovako. Izvuci se. Evo da ljudi vide kako to izgleda sad, hoćemo i staviti sad frižder. Evo, daj još sekundu da samo svi lijepo vidimo. Može. Bilo bi okej da ljudi vide i moj mobil. A evo je stol isto, mogu pogledat malo. Prestani jesnu kremu. Daj, moram kolač složit, prestani jesnu kremu, stvarno. Ajde malo. U, što je ovo? Žlica. Dosta. Dosta! A dobro, debilo. Znaš koliko je uzeo? E, pa ovo je već nešto. Kako?
Fino. Imaš nešto... Kako ti je tako tak muco s tom majicom? E, ne znam, zato što samo tvoje se dobro peru, a naše... tri pranja i gotovo. Čovjek je baš danas ljut na tebe. Ne, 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 pa stvarno njega majice. Pa ne, ne, nisam bio ljut, nego kažem da stvarno mislim da tvoje majice su uvijek dobro u peru. Pa jel da je? Je, njegove crne stvari. Pa to ti kažem, pa to ti kažem. Mislim, možda ti sa Veniš nekim. Nisam mislim, ja ga Arijel perem. Ne znam sad, s čim ti? Da, dosta je muce s to. Da. Jubote. Izgledaju puno bolje od Igora, bih mogu reći. Da. A ne, realno nije dis, nego znam da su bolji. A dobro. Kuša, ali to je stvar, recimo, znači, ajde sad možemo i za Džanija to reći. Možemo njega uključiti u ovo. Sva trojica zapravo znamo dosta dobro kuhati. Da. Ali ja stvarno vjerujem... Ti si odnedavno jako puno toga naučio, jer ako si se interesirao, ja sam od ovih volio, ti isto. Da. Isto to što je Aco rekao, dakle, dosta različite stvari kao preferiramo. Da. Ja sam onako uvijek za one neke pizza boce i one fine neke gluposti. Da to kažete. Pa da, zašto je baš dobra ta riječ. Aco je onak za konkretne, ali zdrave. Tako je. I onda Džani onak... Ja sam za tradicionalno da je fino. Da. Moja nije na izgled, ti ali mora biti. Da, ali mora biti ja bi isto volio da imam više vremena za kuhanje. To onak, na kraju mi se svede, dajmo reći, uvijek radim iste stvari. Da, jer pa onda samo, znaš, ne znam, da. Sa nekim začinima kombiniram i tako nešto. Ali da, volio bi da se mogu puno više posvetiti tome, onda mogu i više eksperimentirati i isprobavati neke nove stvari. Ovako se sve svodi da radiš uvijek slične stvari. Prestani mi jest, moram složiti kolač. Ali moram bilo savršeno. Nice. Igore, nice. Pokri se uši. Zaka je tak... Pa treba ostati šećer gore. Da. Ne, ne, nego je... Pa mekano je, pa da. Mora biti mekano. A to će, hoće se stvarno? Da, se stvarne, ali to ti unutra treba biti praktički skoro pa tekuće. Da, da, pa, ti možeš kad ti razgledaš. Pa zato što kad se oni ohlade, onda se malo stisnu, kužiš. I krema se unutra stisne, isto. Da. Jer ovo tak treba biti, kužiš, treba biti mekan i na dodir. I onda kad se oni malo ohlade, onda zapravo bude ta tekstura koja treba biti. A kao malo žvakasto, ali polo tekuće. Daj stavi ovu frižider, molim te. I hoću se natjecat u brzom jedanju. Baš me zanima jel mogu i on naću par challenge-a u Zagrebu. Ušu kao da možete trpati dvije hrenovke u usta onako. Pa mislim da mogu, ali... Pljeskavice neke to, ja baš želim to. Našli smo par challenge-a u Zagrebu i nadam se da će biti što više i nadam se da ću ja potaknuti ljude. Čekaj, da naprave challenge. Čekaj, znači baš kao natjecanje u brzom jedanju. Da, ali ne, znaš ono kako, restoran ima svoj, restoran ima sam svoj challenge i tipa ga završiš u nekom određenom vremenu, dobiješ besplatno. Ako pojedeš ono platu u pol sata, imaš besplatno. Tako, kužiš. I tako nešto bih htio probavat, pa ću vidjet šta mogu, šta ne. Jesi li kalibar ili ne? Da, baš to. Jer mislim da mogu jako brzo jesti, mislim da mogu dosta pojesti, pa ćemo vidjet. Slažem se, ja isto. Ljudi, nadam se da ste nas pratili u ovom spremanju i čekamo da se kolači ohlade, a vi u međuvremenu odite i sebi po kolače i javljate nam šta ste vi spremili i šta imate doma. Komentare pišite da znamo šta idući puta radimo. Da, u međuvremenu neko ostaje pauze jer ćemo mi sad ostaviti 10 minuta da kamera radi bez ičega. Tako je. Da. I ako želite da mi napravimo kolače, slobodno naručite, vrlo smo jeftini i to je to, dogovorit ćemo se oko cijene, nije to uopće problem, tipa po ovom jednom raspucancu nekih 5 eura, tako da blagdanska ponuda u duhu mira i veselja. I to je to, imamo sad je taman vrijeme za molitvu, pa eto... Dobro, dosta, čovječe. Poštujte naše znakove. Eto, ajde. Sretan Božić od tri soba, vidimo pauza. Se. E, da, nismo čestitali Božić. Nemam da sad čestitati. Evo ćemo uspjevat nekaj za kraj. Sretan rođendan ti. Ajmo pjevat Sretan Božić ko Sretan rođendan. Sretan Božić tebi, Sretan Božić tebi, Sretan Božić vama, a zašto svima, to je dobro, a čekaj, Sretan Božić svima, 1, 2, 3, kad se sjeti, ja Joliška, 1, 2, 1,
1, 2, 3 i... Sretan Božić svima, sretan Božić svima, sretan Božić svima vama, želim vam tri soma. Ja sam počeo krivo nešto. Pa dobro, da. Ajmo še, ajmo še. Ne, dobro. A ne, krivo sam odpio. No doovers, no. No. Dajte. Džan je tražio još jedan take. Ajde. Nije bio zadovoljan s ovim vokalnom izvedbom, kaže on taj... Nije. On taj falseto može puno bolje pogoditi od taj da ćemo... Ponovim to još jednom, očekujem nešto jako od tebe. Ajme. Ajde. 1, 2, 3 i... Sretan Božić svima, sretan Božić svima, sretan Božić svima vama, žele vam tri soma. Da, osjetio si ga da je to to. Da. E sad onda možemo napraviti pauzu. Možemo. Da. Dok se kolači. Evo nas. Evo nas nakon pauze. Deserti su se ohladili. Znači, kako imamo ovo, znači kad imaš dugu kospu nešto zabasi. Samo mi je instinktivno došlo da napravimo ovo. Dobro, deserti su se ohladili. Da. I sada je trenutak istine. Čekaj, isprobamo. Prvo komentari. Aha. Čije izgleda najbolje? Realno ja bih rekao da je rang. Hvala. Moje, pa Džanijevo i onda tvoje. Ja bih rekao, pa imaš, zato što gledaj, znači, totalno su nepravedni. Gledaj, ovo izgleda ko jaje, ovo izgleda ko kamen dobro, neki, ovo je neko... Ti si mogao nekom moja krivnja, neko mi nije rekao još do kraja što treba da... Ti si mogao nekom kremu ovako to isto, znaš. Da, baš. Ali dobro, bitno da je zdravo. Ja bih rekao, ja bi rekao da je rang moje, pa tvoje, pa njegovo. Meni čak njegovo najbolje. Da, hvala. Ja i sada je taj trenutak. Čekaj, da pokažem ovo najljepše, da se malo dođe. Spustiti to dolje, ovo je tu najljepše. Nemoj. Nemoj da pada. Čije ćemo prvo probati? Ja je prvo Acino probati. Ja je prvo tvoje, aj pa ćemo moje nek bude. Pa šta, čije prvo? Tvoje ćemo zadnje, Acino prvo. Aj prvo ćemo moje. Prvo Acino. Dakle, ovo je kao... Ti mi reci kojeg da hoćeš. Kojeg da hoćeš. Ovaj uzmi. Ja? Ti uzmi ovaj. Ovo je tu? Dobro. Ja ću ovaj. Ajde. Opa, fino se stisnulo. Da. Živo. Cheers. Ja ću pola da se vidi presjek. Dobro se stanulo. Ovo iznađa će čak i dobro. Nisam očekio. Ne, super je. Volim što se zapravo najviše od svega sa čokolada osjeti. Da. Mm-hmm. I čak ova naranđa. Sam se čak ne osjeti, sorry. Tad sam se osjetila ove... Što god da je badem i što god, nema pojma. Badem i smokve datulje. Smokve, sad mi se ne osjeti toliko. Pa evo, nakon pauze. Nakon treće pauze. Acine kuglice su se stisnule. I manje ih je nešto je bilo. Manje ih je nešto je bilo, koji džanje od tiramisua. Iz koje tvoj graspucanaca. Oprema nas je malo izdala, pa smo izgubili dio snimljenog. Uglavnom, isprobali smo sve. Ali ćemo za potrebe ovog kadra probati još jednom žlicom. Iako smo predozirani sa šećerom. Ja čak imam, evo vidite kak je Džani ovo lijepo izgledalo, prezentirao je to tako u posudici. A ja pokaži nisam, ovo tu. Ja nisam bio toliko halapljiv kod njih dvojica, oni su svoje počistili. Ne, nego ti sporo jedeš. Dobro, okej, imaju u tome nešto. Da, ne znam, hoćemo prvo sacinim onda opet. Daj, ajmo pola svaki, jer ja sam ne mogu više. Ja mogu sve, ja ću uzeti. Ja ne. Uzmi pola sa mnom, ajde. Čekaj. Toliko je dobro, još je prepolovit sa žlicom. Ne, pa to mora biti. Tako. Ajde. Nisi pojel sve. Gledam. Ja sam mišljel treba tako. Zvezno sam se. Ja bi pokazao teksturu, ako se to šta vidi. O da, unutra su ne toliko sitno nasjeckani bademi, datulje i smokve. I... Ja mislim da je to dobro ispalo. Ne znam što vi kažete. U početku ste bili skeptični malo. Bio sam jako skeptičan. A mislim to je realno jednostavan jako recept. Ne treba se ni peć, tako da to je doslovno svako može napraviti. Ne, jako je fino, s obzirom koliko je jednostavno, stvarno jako dobro. I zapravo najzdravije od sve ove tri opcije koje je. I zasitno je, kao najbolje od svega. Baš je zasitno, mislim to je i smokve i datulje, to sve je zasitno. Je dosta zasitno, da. Energetski bogato. Meni je jako fino. Jedino ne volim smokve, pa mi zato malo kao smeta smokva, ali... Ja se ne osjeti jelo, toliko. Ako ne voliš, osjetiš. Da. On osjeti, da. Da. Kad ali sve o svemu... Ali dobar kolač i... Solidna, zdravija varijanta. Lijepo je to pripremio. E, hvala. Potrudio sam se. Sviđa mi se. Zajmi pola ovog.
Vigi tvoj. Ne, moramo ti nam i supravo, moramo poštovati. Aha, je istina, tako smo išli i poredu. Ajde, već smo, ja već smo prije, kao što vidite, Džani i ja bili proždrljivi, pa smo cijeli morali pojesti. Jer je tak fini. Sad ćemo, evo, iz kojeg ćemo kraja? Prikrajka. Stvarno mi je sve jedno, samo zagrabi ono iz sredine, tak sve jedno. Nećemo iz sredine, da mogu. Evo ga. Žele? Kako bi, znači samo bi još zagrabio, ali neću, da neću ali moć, to govori o tome da je stvarno fin. Ali neću moći disat i već znam da sam sad prelizirao sa šećerom i sa svime i da doslovno niš danas nisam ja osim kolač, ali doslovno ništa. Da, stvarno, stvarno je fin, ti da mi suđani svaka čast. Da, pogotovo sad evo ova verzija paše vama jer je tvrđi su, piškako su puno tvrđe. Tako, svih umako, da. Da, ovo je prefino, stvarno. Da, kažem, evo jedna ta stvar iz ove čašice, to što ste vi komentirali ranije pa sam nikad čut. Ali smo sve napojeli. Da, da, ovoga je da su piškoti malo kao razmućaj, previše meni jaci, tebi su taman. To je doslovno jedina zamjerka, sve drugo prefino, znači kremat je predobro ispalo. Da, da, pogotovo stoji na politaka. To sam tamo mislio reći, tajni sastojak, ako ćeš ga otkriti. Je, već smo ga otkrili, na politake su tajni sastojak i to je čokoladne baš, ali recimo evo, složio sam i sad ovu verziju koja je sa tvrđim piškotama, koja će tebi biti sigurno prefinan. Da, da. Daj mi sad raspecanac. Ništa, idem sad da raspecanac. Ma ćemo prepoloviti. Please, ne mogu cijelog, ne mogu ništa. Mi je teško disati, koliko dajte, thanks. Prefino mi je ovo izla. Je, evo, da vidite teksturu, jako je lijepo. Jako je lijepo. A ja bi ovo mogao pojest, znači, kilograme. Meni je okej, ali inače, kod raspucanaca... Okej, jako je fino. Ne, pa fino. Jako je fin okus. On navija za svoje ovo. Ali jednostavno što se tiče teksture, kod raspucanaca više volim tvrđe. Da su malo tvrđi, iako znam da će se nakon nekog vremena nešto sve stisnut. Da, ja isto mislim da su presvježi da bismo ih probavali, znači treba još proći pa sat vremena ili tako nešto, ali jako su fini, jedino što mi se sviđa, kažem, to što mi se zalijepe za usta, ali sve osim toga, brutalno. To što sam rekao ranije sa lava kejkom isto, znaš, svako neko drugačije voli, ja volim da je ono skroz tekuć, malte ne ono što bi ljudi rekli, dobit ćeš salmonelu koliko je da, a neko voli to onak da je više ono... Juha cake, ne, da, cake. Ne baš da, da. Urne mesane. Juha cake, ubit će se. Uglavnom slažem se, sve je prefino, svima nam je super ispalo, boli me trbuh od slatkog. Da, i ono što smo prije prve pauze rekli, da je cijena po komadu 5 eura, mi znači ćemo sad morati povisiti. Više, sad je narasla je cijena. Čani ću umriti. Ako ja fuck me, ne ako hoćete da vam malen gol sprema kolače, samo nam se javite u inbox i... Da, ko je pogledao epizodu broj koju 4-5, nešto tako. Ne znam koja je to bila. Onda i zna moju biznis ideju. Bid mi. Biznis. Sad idemo prema realizaciji te ideje, tako da... Da, složit ćemo ove tu kuglice svoje. Stavit ćemo neke donacije, čisto da imam za opremu i ja sve. Rekao, pa... Ja bi kuću na adventu da otvorimo. Ja sam i da za. Smo goli. Ja sam za. Zamisli. A realno. Bilo bi nam hladno. A realno. Ne bi kad bi se sa onom folijom. Sa folijom. Vidjeli smo jako dobro foru u kućici na adventu. Su ti stavili onu aluminijsku foliju iznutra. Sorry. Iznutra. Sve je okej. Okay, iznutra u unutarnjem dijelu kućice, tako da im je toplo od pečenjara i svega. Da. Ma daj. Ja. Zadržava toplinu. Da. I kako to izgleda onda reflektirano okolo? Ili... Pa zapravo je onak shiny i jako lijepo, baš zato jer blješti. Šajne. Da. Šajne. Tako da super, mogli bismo jednu kućicu, idući advent. Trebamo staviti anketu za lokaciju. Da. E pa da. Ili anketu za hranu, niste šta bi htjeli? Ma ne, pa to ćemo mi sami. To ćemo mi. Ja vidim već ideje. Ali realno trebamo raditi somove. Somove. Pa nije mi dobro. Nije mi dobro, previše mi je slatko. Em je šećer počeo darati. Previše mi je slatko. Em je trbuh počeo cirkulirati. Da, previše mi je slatko, majke. Šta si ti tako jadan oko toga? Pa nije baš koliko, ali da. Ja bi odglasao da vidimo kao... Odglaso, idemo odglasati. Koje je najbolje, koje je zadnje. Okay, Džanić, mislim, šta ti kažeš? Ne, ajde. Džanić. Ja bih čak rekao da su tvoj i moj na istoj razini. Dobro. I da je njegov malo lošiji. To bi ja rekao. Izgledom, ako moram izgledom, tvoji su prekrasni, stvarno jesu. Hvala. S tim da ja sam se isto potrudio. Je istina, to se vidi
sjena onoga što da, je bilo. Da, da, da. Ali da. Ima ono u priješnjim kadrovima. Njegovi, nažalost, gledaj, ne mogu bolje ispati jer to sasvici koji jesu. Oni ne mogu ljepši izgledati. Mogu li ljepši oblikovati kuglicu? Dobro, to je jedino, ali ima ogromne ruke, pa mu je bilo teško. Ali, suhe to, su mu. Ali, da mu nisu suhe, bilo bi to ljepše. Vi ste licemjerni. Vi gledate to po količini uloženog truda. Ne gledate po kvaliteti. Ja sam po okusu rekao sad. Fokus u realnosti od Vigija najlošije. Po okusu je recimo tvoj broj 1, moj broj 2 i njegov broj 3. Možda bi sutra bilo drugačije, ko zna. Ko zna, možda bi sutra bilo drugačije. Ali, misliš, moje bi bilo dalje broj 1? Moje bi bilo prednos je što je vrlo jednostavno, ali, brzo, gotovo i zdravo. Ajde se ugasi za kurac je to. I zdravo. Pa ljudi nek probaju, nek se jave za recepte, podijelit ćemo recepte, nek probaju raditi, pa će onda vidjeti koje je najbolje. Dosta. Ja mislim da ovo ne može biti bolje. Ja se slažem da smo, uglavnom, mislim da smo napravili tri jako dobro proizvoda koje bi svako pojeo ispred kamere trenutno, to je iza kamere, oprosti. Ja i ispred. Tako da, evo, javite nam što ste ispremali, ko je vama najdraži božićni kolač i jel biste probali naše i šta mislite koje me najdraži. Evo. I biste li došli na kućicu? I biste li došli na našu adventsku kućicu? Da, ja kuham vino. Biće jeftino sve. Ja kuham samo alkohol i vino, ja spremam. Tako da mislim jeftino, da mi je to pametno. I tiramisu radim. I tiramisu radim, da. Jedne dvije stvari. I spremam vam još broj neistine. I fritule bi ja čak možda. Za 8 eura fritolo. Da, za 9, kod nas za 9. Čekao si još puno... Tada svako nas dobije 3. Čekao, stvari će se onale, no, da očekaju ljudi još puno različitih sati na raznim platformama. Da, tek smo krenuli. Da. Uglavnom, veselimo se, hvala što ste pogledali božićnu epizodu, sretan vam Božić još jednom. Da. Od sva tri, nećemo, od sva tri soba. Nećemo, još slijedi novogodišnja epizoda, to će ujedno biti zadnja epizoda s kojom ćemo zatvoriti prvu sezonu. Tako je. I to je to, ništa, gledajte nas i dalje, ja ću dalje biti Aco. Vigi. Džani, vidimo se u idućoj epizodi. Svješno mi bilo s ovom kako se nagrao, ne znam zašto kao, možete rog, took your time kao. A što nije da je Džani drugi pat? A je, ali nema veze.